Gde ste, bre, ljudi? Evo nas ponovo na Miha Games i danas nastavljamo sa Minecraftom. Vidi ovca, što imaš takvu boju? Šta ti je? Inače, ovo je 4. epizoda Minecraft preživljavanja i također neću vas maram s ovim što sam vam govorio pre, da sam gledao tutoriale i to. Danas sam odlučio da pokušavam da preživim od onih napasti. Opa, vidi ovo, čoveče, mogu bi ja da umrem kad bi pao tamo. Znači, idemo odmah da napravimo jednu kuću za početak. Kao što vidite, ovdje na desnom uglu piše pritisni E kako bi otvorio inventar, tako da je to da radimo. Kao što vidite, ovdje imamo da stavimo dosta stvari i ovdje imamo da se obučemo, to ćemo tek kasnije da skontamo kako se to pravi. Također sam primetio još nešto, vidite sad ovdje imamo dostignuća i ovdje imamo neke zadatke, znači koje ćemo tek kasnije morati da otkrivamo šta se i kako radi. Ali, znači mi smo prvi zadatak uradili, a drugi zadatak je nabavljanje drveta. Znači udaraj drvo dok iz njega sve ne ispadne blok drveta. Znači udari drvo sve dok iz njega ne ispadne blok drveta. Tako da, opa, što je u šahta, ne. Dobro, ajde da uzmemo drva, da udaramo u drvo, što bi tamo pisalo. Evo ga, nabavljanje drveta. Znači, odradili smo taj zadatak, ali sad će nam trebati malo više drveta. Također napravit ćemo one daske od drveta, pošto to mi je jedan brat pomogao. Znači, rekao mi je što praviš od običnog drveta ovako, možeš samo da napraviš daske od tog drveta i bit će ti lakše. Pa rekao, iskoristio sam to i onako lepše izgleda, a i manje drveta treba. Ajmo da shvalim ovo lišće, da uzmemo i ovo drvo. Znači da uzmemo što više drveta. Šta je ovo, neki plod? A dobro. To je vjerojatno što pada odavde iz lišća. To nam ništa ne smeta. Evo mi samo da uzmemo drveta. Malo pre sam vidio tamo neke ovčice, tako da možemo da ih zaklati, da uzmemo malo rane. Ajde, vi koliko ima ovdje drveta? Ovo veliko drvo. Ovdje imamo neki, šta je ovo, beton. Ajmo uzmemo još drveta. Kao što vidite, ja sam se stvorio na nekoj planini. Inače sam napravio novi svet, zato što mi se stari nekako izbrisao. Pojma nemam kako, ali nema veze. Igramo sad novo preživljavanje. I ovo, nadam se da neće mi se izbriše i potrudit ću se da bolje odigram nego ostala preživljavanja. Ajmo da uzmemo još ovo drvo i bit će nam dosta. Mogli bi malo da uzmemo zemlje, znači malo blata će da uzmemo. Možda će nam trebati za teme. Znači, ajde da kopamo odavde, što da ne. Tako da, ajde uzmemo par komada, ne znam koliko će mi trebati. Malo, neću nešto puno uzimati. Tako da, ajde uzmemo 20 komada. Znači, 20 komada. Također, shvatio sam još jednu stvar. Znači, ima neki recept. Čekaj samo čas da mi je drvo, evo ga drvo. Znači, moram da napravimo ovih dasaka malo. Ajde samo da uzmemo, evo, 20 komada, to je to. I sad ovako postavimo. Ne, čekaj. Evo ga. Znači, uzmemo štapić. Znači, uzet ćemo i napravit ćemo pa 12 komada, dosta se bude. Ajde uzmemo drvo, tako. Idemo sad da nađemo onu ovcu da je ubijemo. Znači, gdje je ona ovca? Mislim da se, znači koliko sam vidio s ovim štapom kad udarate životinje, lakše vam je da ubijete životinju sa tim štapom. I jao, pa kako sam pao. Ovdje skočimo, eto. Vidite, ovce na drvo se popala, dođe. Udaraj bre. Gde bežiš? Gde si bre? Gde si pošla? Opa. Gdje si sakrila? Tu si. Opa.
Ne. I ubili smo ovcu. Šta smo dobili? O, vuna. Brown vuna. Dobro. Ajme, znači imamo sad ovo oružje. Tako da možemo da udaramo i one noćne, one prokletnjake, one prokleti majmuni, oni pauti, spidermani. Ajmo da ubijemo još jednu ovcu. Opa, desi. Dođu vamo. Eto je to. Dođi ti. Ubit ćemo, pa ajde skupimo malo vune. Dobro. Gdje je ona siva? Evo, ne siva, ova brown. I nju ćemo ubiti i to je dosta, nego ne dobijemo meso uopšte od ovaca, a nalazi, noćemo prasiće pa ćemo i njih zaklati. Znači, idemo sad da nađemo neko mjesto da napravimo našu kućicu za početak, znači našu prvu kuću. Tamo će nam biti naša kućica, kućerak, kako već hoćete. I da pokušamo to da napravimo pre nego da padne mrak, jer kad padne mrak stvorit će se oni prokletnjaci, njima da me ganjaju cijelu noć. Tako da uzet ćemo još malo zemlje, ako ne treba da na vrata stavimo tu zemlju da nam ne bi ušli u kuću kao što nam uvek uđu. Tako da uzet ćemo odatle malo zemlje. To će nam biti dovoljno, idemo sad vamo. Ajmo da idemo na neko lijepo mjesto da nema za kuću. Pa, mogli bi ovdje. Mislim da tu ne fali ništa. Malo ćemo ovu zemlju da sklonimo. Tako da, ajde krenemo da sklanjamo malo te zemlje. Znači, bar 2-3 reda. I da krenemo sa temeljom. Znači, bit će tu jedna lepa kućica. I da, odlučio sam, šta je ovo? Neće bilo da se iskopa. Odlučio sam da temelj pravim od običnog drveta, mislim ne od običnog, od ovih dasaka, jer glupo mi je da pravim od zemlje, pošto sve okolo zemlje i blato, pa rekao, šta mi to treba, znači uzet ćemo lepo da napravimo od drveta kao svi normalni ljudi. Neću ja, znači, neću ja kako zove da se izdvajam, nego ću da budem, rekao da ne budem to baš glupo od zemlje, tako da, ajde uzet ćemo. Također sam primetio da najviše u ovom jednom boksu možda stane 64 komada, što je, dobro, evo tu, ajde da pobacimo neke nepotrebne stvari ovdje, evo, vuna nam ne treba, za sada, šta nam ne treba, to je to. Ajmo sada da kopamo i da napravimo jedan temeljčić za našu kućicu. Kućica neće da bude velika za početak, znači za početak ćemo neku malu kuću. Samo treba mi ovih dasaka. Treba će mi još malo dasaka. Imamo ovdje 14, mogu to isto ostaviti, mogu, to je super. A napravit ćemo jedno 50 komada. 50 komada. Evo ga. Ajde da napravimo naš temelj, znači temeljem naše kuće. Ajde, idemo ovako, opa, dobro. Ajmo malo ove zemlje skloniti. Mogli bi i ovdje. Još malo pa će da svan, još malo pa će da zađe sunce, tako da moramo da budemo brzi. Mada ja i brzina nismo na isto, mislim brzina kopanja, uvek nešto kasnim, znači cijel život i na rođendan i na sve, znači stalno nešto kasnim. Kako narodno to opisati, znači, ali dobro, sve na kraju dođe na svoje, tako da sve na kraju ispadne dobro, tako da ajmo da napravimo naš kućerak. Čekaj samo ovo da sklonim. Neće mi bude skroz do zemlje, tako da, ovako, sad ovdje postavljamo. I tu će nam da nam budu vrata. To je to.
to je to što se tiče temelja. Idemo sad da nastavimo. Imamo još jedan sloj u vis. Vidite koliko sad brzo to radim, nekad kad sam krenuo da igram Minecraft, a to nije bilo baš odavno. Mada jeste bilo, ali opet imao sam školu, pa zbog toga nisam dugo igrao, ali sjećam se i dalje, znači kako sam bio neprecizan čovječ, pa ja vam to ne mogu opisati. Znači sve nešto mašim ove blokove, znači sve nešto promašujem, tako da nema veze. Ajde sad ovo sve ćemo da napravimo od dasaka, da bi nam bilo dovoljno za našu kuću. Znači idemo sve, idemo punom parom dok nije pao mrak. Hopa, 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 idemo. Koliko imamo? 56, pa super. I jo, pa ovo se smrklo već. Ajmo da požurimo. Vidite kako skačem, pa naučio sam i to, pa svaki dan nešto novo naučim u ovom Minecraftu. Nema veze, ja tamo nisam postavio. Samo da ne padnem, izuze malo da padnem čoveče. Ja, pao sam, nema veze. To je to. Mogu bi jedan prozor da ne bude ovdje. Znači kad budemo htjeli da gledamo nešto. Tako. Mogu bi jedan prozor ovdje da iskopamo, znači što da ne. Kad ulazim u kuću ono i ne treba ipak prozor ovdje, znači ne mogu da vidim ništa. Tako da, ajde napravimo sad krov. Znači idemo sad da napravimo jedan krov. Da mi oni pauci ne ulete gore, pošto oni mogu da se penju u zid. A to nije baš dobra stvar. Znači to nije nešto najbolje. Opa, smaračevo se ovo što bi. Čekaj. Uzmemo ovo još malo drveta, samo da pometemo. To je to. Dođi drvo. Uzet ćemo još 2 drveta, mislim da smije biti dovoljno. Ajde ovo. Tako, mislim da sam se malo loše čuo, ali to je zbog monitora. Znači nešto se čuje mnogo kad se puni. Sad moram opet da ga uključim, pošto nema baterije. Znači nema baterije, mnogo loše. Tako da ne znam, nadam se da ćete me čuti. Nećete čuti ovo kako kopam i to, ali to, što bi se to čulo, znači to ne mora da se čuje. Tako da, ajde skopamo ovo drvo. Jel, vidio sam, imam ovdje još nešto, šta je ovo? Seme. Znači imamo i seme, što je super. Ajmo samo da napravimo daske. Daske da napravimo, i da napravimo kuću i posle smo mirni. Znači posle smo mirni dok nas ne napadnu one džidža-bidže. To je to. Ovo je malo čudno izgleda, ali dobro, sve će da dođe na svoje. To je to. Samo nisu tu negdje oni moji protivnici, da neće da me ubiju, nadam se da nisu tu. Dobro. Šta bi mogli sada da radimo dok ne padne, dok ne svane, mislim. Pa, ne bi baš da se borim s njima, pošto su prejaki. Tako da idemo mi sad u našu kuću. I sačekat ćemo da svane, znači spavat ćemo stojeći. I to će bude lepo. Ništa ljudi, hvala vam što ste pratili još jednu epizodu Miha Games. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. I... slučajno nešto mi se zabagalo. I čao.